Goraždevcu, najvećem srpskom selu Metohiji, poslednjih godina formirano je kulturno-umetničko društvo. Na ideju da ponovo oforme ovo društvo došli su mladi ljudi iz ovog sela koji su uz pomoć KUD-a Kopaonik iz Leposavića učestvovali na mnogim manifestacijama na Kosovu i Metohiji, ali i izvan pokrajine. Sekretar KUD-a Metohija Zorana Petrović kaže da se suočavaju sa velikim problemima oko organizacije i funkcionisanja društva. Dakle, nemamo elementarne uslove za rad. Prinuđeni smo da naš termin u izvođenju tih proba, koje su neophodne za dalji rad, molimo osnovnu i srednju školu da nam iznajme fiskulturnu salu radi našeg vežbanja i usavršavanja. Jedan od zaslužnih što je KUD Metohija formiran je Bojan Radulović, direktor i koreograf. On je na skorašnjem gostovanju u Badovcu izjavio da bi im podrška puno značila jer sve sami plaćaju. Podrška je jako bitna stvar. Nemamo financija, jako se teško snalazimo, kao i danas smo se jako teško, to jest večeras u Novom Badovcu jako teško snašli za prevoz, iako smo tražili neku pomoć, što je, ja kažem opet, nama je nevažna stvar, totalno je nebitno, bitno da su deca došle ovdje da se druže. U Goraždevcu je za 18. oktobar zakazani dolazak snimanja audicije za emisiju Šljivik na RTS-u, na kome će učestvovati mnogi sa prostora Kosova i Metohije. Ovo je dobra prilika za promociju KUD-a Metohija, naravno i velika stvar za selo Goraždevac i njegovu promociju, kaže sekretar KUD-a Metohija Zorana Petrović. Učestvujemo naravno, predstavit ćemo se u tom programu. Najsrećniji smo iz tog razloga što eto, to je nešto što se možda prvi put dešava ovde na ovim prostorima posle ne znam koliko godina, možda ne znam kako je bilo u ono vreme tih 80-ih, 70-ih godina, ali sada bi bilo potrebno da uradimo eto tu neku našu reklamu i da, pošto je taj program osmišljen za područje cijelo Kosova i Metohije. Veliki broj mladih u Goraždevcu učlanjen je u KUD Metohija. Oni dva puta nedeljno svoje slobodno vreme provode na probama u školskoj fiskulturnoj sali jer je dom kulture u lošem stanju i bez grejanja. Pre rata tokom 80. kulturno-umetničko društvo Miladin Popović iz Goraždevca bilo je veoma poznato.